Drugi deo sezone u trećoj ligi Istok u futsalu klub malog futbola Pirot započeo je pobedom protiv Niškog Radničkog rezultatom 7-4. Gosti su uspešno parirali u prvom poluvremenu, dva puta čak i bili u vođstvu, ali su kvalitet i duža klupa došli do izražaja, pa je klub malog futbola Pirot na kraju sasvim zasluženo pobedio 7-4. Po dva gola za naš tim postigli su Nikolić, Ivković i Simonov, a jedan Luka Filipović, dok su dvostruki strelci za goste bili Stamenković i Stanković. Jedan od najboljih pojedinaca na meču bio je Nemanja Nikolić. Poštovali smo dogovor iz slačionice i dokazali da smo, da imamo više snage i više želje da pobedimo. Dva gola, odlična tvoja igra, nadam se da je sve u redu s nogom, da nije povredan. Sve u redu, to je sve u žaru borbe i svakom se može desiti. Ima ovde novina, izmenjen sastav u odnosu na prvi deo prvenstva, neke očekivanja. Da, ima pojačanja. I evo, sad se to pojačanje dokazalo, moj drug Peleković, zajedno se slažemo i ovako privatno se družimo i to je tako. Meč je obeležio i sjajan debi Predraga Ivkovića Pela, koji se posle futbola oprobao i u futsalu. Ovo mi je prva utakmica na futsalu, pozvali su me tu pre svega drugari koji se družimo već duže vremena, pre svega sa velikog futbola, posle i privatno. Pozvali su me tu na novo malo futbol, odnosno futsalu, eto, ja sam se pridružio njima da pomognem, da im pomognem. Ko zna, zna, kaže se, dva majstorska gola danas. Pa dobro, eto, i sreća me malo poslužila, tako da, eto, isplatilo se što sam došao ovde i dva gola za početak, do dalje ćemo da vidimo. U narednom kolu klub malog futbola Pirot gostuje u Kuršumliji gde se sastaje sa ekipom Bele Crkve.